Zdrasti ljudi, ponovo još jednu epizodu. I danas ćemo morgen de gasoline. Hajde. Novac pita. Kako tako loše? Ovi barem. Samo idu novo. Bez novog tenka. Pobijat će. Ali reći mene pobija. Ali dobro, skupili smo para. To je meni kupno i ovih tu. Liksera nam pojma kako se zove. Evo to. Gotovo. Da se pega. Da, bolje isto nego ništa. Imamo 78. Sad zabijemo 5 litra ulja. Ajde, šta ćemo sad da vidimo? Ajmo ovo to gradimo. 3000, nemamo još. Moramo kupiti ove. Evo, vidjet ćemo. Tako, sad smo spremni u borbu. Vidim kako je ovo. Ja mislim dobiti. Valjda. Možete mi pogledati. Hajde žrtvujemo. Sad ću može. Pobjedit ćemo. Au, treći tank! Izgleda smo i ovu partiju izgubili. Joj, vidi. Ako treba samo ovi sada pomognu. Joj, motherfuck. Sad ćeš da vidiš ti tenku. Glupi. Hajde. Evo ga sad stiže pomoć. Pobjedili smo, idemo. Ljudi, to bi bilo možda to za današnju epizodu. Goodbye. Doviđenja.